Rekli smo da u regionu Srbija će igrati apsolutno konstruktivnu ulogu, da ćemo čuvati mir, da nismo zainteresovani za teritorije nekih drugih, da smo zainteresovani za ekonomsku saradnju, za najbližu moguću saradnju u sferama kulture, sporta, svim ostalim. Ono što nas interesuje, ono što je naš cilj, to je snažna, ekonomski jaka, uspešna Srbija, da je to ono što je za nas od presudnog značaja. Takođe, govorili smo o evropskim integracijama Srbije i posebno sam se zahvalio njegovoj ekscelenciji, ministru spoljnih poslova, gospodinu Masu, na podršci koju Nemačka pruža Srbiji na evropskom putu. Razgovarali smo u skladu sa tim o dve važne teme. Jedna je vladavina prava i za mnogo stvari koje mi nismo uradili, koje nismo ispunili, a koje smo krenuli da radimo u poslednjih, rekao bih, mesec dana, nešto čak i u poslednje dve i tri nedelje, i gde ćemo imati sve bolje rezultate, apsolutno sam uveren u to, jer vidim i posvećenost danas najvećeg dela vlade Srbije, gotovo svih, i mnogih od nas koji želimo da vidimo rezultate u toj oblasti. I druga je tema, naravno, usklađenost naše spoljne politike sa Evropskom unijom. Ja sam tu ukazao Hajku Masu na određene probleme sa kojima se Srbija suočava i na stvari koje su drugačije postavljene u našoj spoljnoj politici, ali sam takođe rekao da ćemo gledati da po svim pitanjima gde to direktno ne ugrožava najvitalnije srpske nacionalne i državne interese, da postižemo što je moguće veću saglasnost sa zemljama Evropske unije. Dakle, za nas je saradnja sa Nemačkom od, rekao bih, presudnog značaja i verujem da ta saradnja može da bude još veća, još značajnija, jer za nas ne postoji ni veći, ni značajniji partner na nivou Evropske unije, a sa Evropskom unijom imamo 66% ukupne trgovinske razmene, tako da mislim da su svi ljudi time sve razumeli, a sa druge strane, naravno da postoje određene razlike po tim pitanjima, ali mi se čini da smo na veoma mudar i dobar način i te razlike sagledavali i da gledamo kako da se u budućnosti približavamo, odnosno kako da mi i sebe delimično menjamo i kako da smanjujemo te razlike između naših zemalja.